Okej, pošto sam uradio lakši deo priče, a to je najava za predmet energetska elektronika, sada da snimim najavu koja je teža, a to je za energetsku elektroniku 2. Dakle, energetska elektronika 2 je predmet na master studijama, on ima nekakvu šifru koju ja sad ne znam na pamet, a nije vam nije od kakvog značaja. Dakle, na modulu za elektroniku ja držim energetsku elektroniku 2, znate me, ja sam Predrag Pejević, držao sam i energetsku elektroniku običnu, analognu elektroniku, praktikum i softverskih alata u elektronici, laboratorijske vežbe iz elektronike 2 i električna merenja, sa čime smo i počeli. Tako da znamo se, sve je poznato i sad malo par reči o energetskoj elektronici 2. Energetska elektronika 2 je ove godine predviđena da bude malo reformisana. Dakle, da bude malo unapređena. U smislu da imam malo više vremena, jer su neka predavanja već snimljena prošle godine, pa mi je u planu da dosnimim još 28 časova. To izgleda puno, međutim, to je 2 časa nedeljno da se dosnimi. Nešto od toga će biti na ispitu, nešto od toga neće biti na ispitu, to ću vam ja reći sve, nemojte ništa da se sekirate, jer ako neka tema nije na domaćim zadacima, ona neće biti na ispitu. Ispit se polaže kroz domaće zadatke koje vi branite, isto kao i do sada, dakle nije nikakav problem da se to uradi kada ljudi hoće to da pripreme. Jedino što će biti pokrivene teme koje prošle godine nisu stigle da budu pokrivene, zato što je snimanje uzrokovalo neku dilataciju, neko razvlačenje vremena, pa mi je ponestalo časova na kraju. To što je ponestalo ću da ove godine dosnimim, to je current mode kontrola, to je discontinuous conduction mode, onda će posle ići rezonantni konverter i onda će biti posle još priča o trofaznim ispravljačima. I to je otprilike neki plan, da se ove godine dosnimi još 28 časova, to će da vam malo poveća broj domaćih zadataka za 1 ili 2, ali u odnosu na ranije godine neće biti laboratorijskih vežbi, iz poznatih razloga, pošto radimo online, pošto je, još uvek smo u korona modu. Dakle, imate predavanja za više od pola predmeta, baš onako ozbiljno više od pola predmeta, već na sajtu. Vi povremeno pratite i vidite kako će da se dodaju materijali, oni će se dodavati na kraju, tako da možete da sve što do sada slušate, sve što je do sada na sajtu, možete da pratite odmah sada sekvencijalno, to sve sledi jedno iz drugog, dakle neće biti nikakvih učešljavanja novih nastavnih materijala, nego će se samo tih 28 časova nadovezati na kraj. Dakle, to je to. Od novih nastavnih materijala ja sam letos izdao neku knjižicu, na sajtu je, ulinkovana je, o Nikvistovom kriterijumu. To je onako više opšte obrazovna priča da biste razumeli šta se tu radi. To je jedan dosta značajan kriterijum i dosta je način razmišljanja kako se došlo do njega interesantan i mislim da on može da vam pomogne da fundamentalno razumete neke od stvari u projektovanju linearnih sistema automatskog upravljanja koji su nama potrebni za zatvaranje povratne sprege kod prekidačkih konvertora. Dakle, laboratorijskih vežbi nema, to je prva vest koja je nova. Dosnimit će se još 28 časova, to je druga vest. Treća vest je, domaći zadaci će biti sigurno prošireni bar još jednim, dakle, bit će ih 6, ranije je bilo 7, a možda će biti i 7 domaćih zadataka, to ćemo još videti, to će biti sve postovano na sajtu. I to je otprilike plan za ovu godinu. Dakle, ove godine u ovom semestru je plan da energetsku elektroniku 2 reformišemo onako kako mislim da treba, jer je vreme odvojeno za to. Neću da potrošim vreme pričajući neke stvari koje sam već ranije pričao, što jednostavno ne možete da stignete onda da reformišete i da uplanirate nešto novo. Eto, to je to. U slučaju pitanja, e-mail mi znate, naći ćete ga na sajtu, bit će i uživo konsultacije ako bude nekakvih pitanja, obično se to nikad niko ni ne pojavi do samog kraja semestra, kada nastanu problemi sa domaćim zadacima, to se reši relativno brzo i relativno lako. Obično broj studenta na ovom predmetu nije veliki, nekih godina bude više, nekih godina bude manje, išao je svake godine predmet, da li će i ovo, ne znam, vidjet ćemo. Ne očekujte neke mnogo velike, uprkos tih zastrašujućih 28 novih časova, to neće proizvesti nikakve značajne promene u načinu polaganja ispita, niti je to preveliko dodatno opterećenje na obim gradiva za ovaj predmet. Eto, to je to. Sve ovo ostalo znate, srećan rad, sve vam se nalazi na sajtu.